ja volim da jedrim. Ali da si ti sa mnom tu, ti si moja zastava. Ja sam ambasada, a zastava na mojoj ambasadi je žena. Ona mene predstavlja. Mora da je svilena, fina, čista, prava. I ona kad se vijori na vetro, ona kaže, ej, Švajcarska, Amerika, Srbija. Eto, živej pa cobrijat, imat ću onda sve. Švicarska, skoro, pa savršen. Portugal, pa. A ne ono, i, ko je tu za se sedio? Ja, ali prlja, ko ono šta je tamo? Pa da nije slučajno kurčina. E, tako ja gledam na te stvari. Ovo je metafora. Ali ja volim u metafori da pričam. Da ne bi rekao, kurva ovo ono. Svi su mi govorili da si kurva! Svi, a ja nisam verao! Igrala si sa svima, samo si mene terala, kao da sam ja šugam! Pa ne mogu, ja moram da uvučem malo i onda on kao on pojeba, niko njemu nema. Pa čekajte, jer valjam ja vama? Nikad vam ne valjam, ne valjam vam kao kriminalac, ne valjam vam kao MMA borac, ne valjam kao uličar, ne valjam vam kao voditelj, ne valjam kao reality. Pa šta hoćete vi? Da radim ko poštar? E, odmah one loše komentare, nemojte pisat, mater vam jebe, evo vam odgovor da ne odgovara mrškom tastaturu, drkat. Šta god da napišete loše, oca vam jebe, mater vam jebe, jebem vam sve da vam jebe, nek sam debel, nek sam ružan. Govorite što hoćete, prođe mi kraj jaja, ako... E, vidimo se, ajde, čao!